Smo krenuli? Sad jesmo, ajmo. Ajde. Ja coach ne mogu. Mislim da je boomer iz. Ajmo. Ne, čakaj. Odlazimo u pičku materinu. Ljudi. Ajmo. Pokušam da shvatim gde je boomer. Na krovu. Baci, špaj. Ajmo dole. Uj, jebote, ljudi. Kaj bre ovo bio? Charge. Čaki. Stavite ove se healaju. Pa boomer bio iznad mene. Da, umjetim. Sad će tank. Gdje je tank? Čaki na mene. I smoke. I spite. Evo kad baca ga treba. Te pogodio? Ne, brate, ja sam u jednom trenutku gledali steći glita, brate. Ovdje ja popojene, ljudi. Brate, ja ću da ga ubijem, brate, ne znam ko si istripao, brate. Ubio si ga, a? Jebo si mu keo, brat. Baš ti mu objasnio. Da sam imao vas dvojicu, ubili bi ga, brate. Idemo mi po pomoć, brate, pa ćemo da se vratimo da ti zabijemo nož u leđe, Što je drago što sad jem. Jeste stigli? Hajmo u Safe-House. Evo još malo. Pa nije Safe-House, nego to je helikopter, brate. Ja, ovo nisam nikad prešao, znaš. Heliš, preći ću map prvi put. Bre, ubio ovog na mene. Čoveče, sve malo. Evo. Ajde, više je tek. Ne. Ne. Gdje koliko mi je drago. Ma mogao sam da pređem mapu. Ma nemaš pojma koliko mi je drago, brate. Ja ne mogu da ne znam stignem. da ti je drago, brate, on meni nije drago. I to što sam se vratio pre da ga spasim, brate. A mogu samo da pukneš 2-3 puta, jebote, ono. Pa putu sam, išao sam kod tebe, imao sam sačmu jebeno, ne mogu da potrefim. A dobro, ne već nije. Aj, mogao sam pređem mapu. Ovo ba će Marko lepo da spava. Da. Sa nožem u leđima. Da. Ali bukvalno, pošto me skidaju leđa, brate.
Kara. Šta koji su unutra tiče? A mi njih da ubijemo ranije. Što se nema. Da ćemo. Troje pljunuti. Ovdje je nezgodno za heal ovim, stalo ima horda kao... Ovdje je nezgodno sve, brat. Genijalno. Hvati Black nekoga... Ne, Si rekao da hvatam Blacka. ne, rekao sam hvati Black nekoga. Jeste hvate Blacka, brate. I Čure, hvate Blacka i životi Buleta, mi brate. čuo sam da i Black i Bullet i dušan. Bot mi je pao. Što se dogodilo sa Rochelle? No ja sam je, brate, silovo bumerom, brate. Ajde, Su ajde, vratili bot? Čekaj se na Oni su stvarno bili toliko ludi, a Vule ide sam, bole ga kurac, pizde. Sad će opet bota doveti. Ovo ti je bot. Ko je tank? Ja. I ja, koji užas, ne možeš da veruješ šta se upravo desilo, brat, to će popizdi. šta je bilo? Sporao sam se na milimetar od Vuleta, brat. Ispred njegovog nota, ali bukvalno. Nije, spanovao se tank i ranije. Nije se sponovao. Tank se obično spanovao ranije, pa mu tek onda ti uzmeš kontrolu. Baš ćemo da ga pitamo, pogledaj, ideš iz igre, ja ti kažem da je popizdeo. Ko me ubije? Kad je leži ovdje ubije. Ajde da ih čujemo da vidimo šta je bilo sa tankom. Ajde. Dobra partija, nema šta. E, a reci mi, brate, jesam se ja to sponovao sa tankom ispred tebe, brate? Da. Stvari. Jeli? A? Samo sam se stvorio ispred tebe, brate. Samo si se stvorio. Ne vjerujem. Zdravo.